Ovo, sad ćemo sve da uzmemo. Ali sve mu uzima. Ovako. Brišemo. Ah, to mi radi! Sve mu uzimamo. To mi radi! Zato što za 2 sata ne može nikako da ima to. Evo, krenuo je brada kopa, sad ćemo da vidimo. Gledajte kopanje. S obzirom koliko dijamanata ima, očekujem odmah da će sad dijamant iskopati. Znači, sišao je lođe i pravo lođe počeo kopa. Sad ćemo da vidimo. Gledaj. Znači, ako ne ide pravo na dijamante, ovu ruku kida. Cepaj, kidaj, eh, tako je. Evo, daj sad ovo. Dobro. Znači, ugalj je preskočio, željez uzima, dobro. Zato što se željez prodaje tamo u shop. Morat ću i njega da izbače, mislim. Tako da neće koristiti ono bukvalno X-ray. Bače samo ono željezo, čisto rade rekao, ono se lakše nalazi, ono tu nije ti baš potreban X-ray. Ali gleda je pojedinima. Jer on je kopao dijamante, nije gledao u shop. I sad je ušao na server i pitao je kako se prodavaju stvari. Znači on je prvo nakopao, sve odradio i onda je pitao kako se prodavaju stvari. Ja vam malo mu objasnila, idi u warp shop sell. Pošao je tamo, vidio izgleda željezo se prodaje samo i to je to. Sad ćemo da imamo, nemoguće da ima 5 štekova dijamanata, trika nema. Gledaj. Gledaj što on Gledaj, upanući sam u lavu, koliko znam dobro da igra. Ne vidi blok iznad glave. Šta gleda ovo? Aha, dobro. Gledaj ti to kopanje. Znači samo ga pecam sad i čekam da iskopa par puta dijamante. Neću ma na prvu loptu. Ajde može. Ali ovo je X-ray čisti, gledaj ovo. Vamo je pošao nego ga je zebao lava izgleda. Ili šta li već. Ili je u shop vidio da se prodaje samo željezo, sad će samo željezo dokopati. Sad ćemo da vidimo sad. Fast break. Baš me interesuje koji... In... VC... Produktivnost 2. Da. Zašto je naletio baš na dijamante? Gledaj, wrong block. Pogrešan block. Fast break. Brzo kopanje. Interesantno, odmah je našao dijamante. Gledaj. 4 komada. A vidjeli ste kako je kopao način. Čisto da spominjem i da pričam. Voda, drugi dijamant. Znači već drugi je našao. Voda, sad je pravo na druge. Ne, sad zlato preskače. Najzad, imam ga zlato! Čup, a neće, dobre. Dobre, preskače zlato. A bio je krenuo zato što je vamo dijamant izgleda vidio. Iskopao sad dijamante, znači odmah će da se pozdravi. Gledaj sad ovo. Gledaj, pravo na dijamant. Gledaj. Odlično. Pa jeba će ti mater. Gdje njemu bila fakcija, ođe, jel? GM1. Ovo sad ćemo sve da uzmemo.
ali sve mu uzima. Ovako. Brešemo. Sve mu uzimamo. Zato što dva sata ne može nikako da ima to. Sad ćemo ga... Ma sad ćemo ga razjebem! E, C, X, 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 jel? Tu nema ništa. Jail. X, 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 1. JNV, C. Ovo, 39 iskopao. Je 9 dijelana te skopao, vidio se kako kopa, smeće jedno. On će mene zajebava ovdje. To je to. Sad ćemo provjerimo i upakao što ima. Ajde.